Evo nas nazad, posle ludog petka nastavlja se još luđa sreda, naša emisija treća ovoj šestoj sezoni. Ovih dana u svim novinama, svim portalima nastaje kompletan haos zbog jedne ljubavne priče koja se završila. Krenula su da pljušte raznorazna gađanja, Jovana je poslala jedan mail svim redakcijama i saopštila da je njena ljubav s Danielom gotova. Ali u tom saopštenju iznela još vrlo neočekivane stvari o fizičkom maltretiranju, o seksualnoj opredeljenosti tvog bivšeg ili još uvijek ne bivšeg supruga. Pa, podnet je razvod braka, tako da još uvijek je muž, ali će biti bivši. Dobro, ajde sad očekujem da je stvarno šta se to izdešavalo, kad se to izdešavalo i uopšte kako je došlo do toga da ti tako nešto javno objaviš? Pa, problemi su se javili još na medenom mesecu, koji smo inače dobili kao svadbeni poklon, gde sam ja zbog još tada, znači, tih problema u decembru već išla u Niš, da ono dobro razmislimo svemu. Tada su me bombardovali raznim informacijama da, znači, čula sam da je Daniel imao ljubavnu vezu sa nekim Markom iz Podgorice, zatim da je sa Lejlom raskinuo zato što je ona njemu našla ljubavne poruke od muškaraca, da je isti taj razlog zbog čega je raskinuo i sa Slavicom Čukteraš. I sve to u suštini se meni u glavi sklopio mozaik, zato što je on meni više puta napomenuo bespotrebno da njemu nikad ne diram telefon, jer je to jedini razlog zbog čega je on završavao svoje veze. Čekaj, je li to razlog vašeg razlaza ili nešto drugo? Znači, deo je to, zatim što me u svakom smislu zapostavio kao ženu. Onda je njegova ideja bila da, pošto ništa nije bajno od decembra, njegova ideja je bila, mislim, tu se nekako u mojoj glavi iskristalisalo, a njegova ideja je bila da sve to se završi, znači ovaj razvod sporazumno, mirno, bez medija. Zatim je izašao tekst u Staru, gde sam ja zaista bila izrevoltirana, ljuta, povređena, jer je on dao datu reč koju nije ispoštovao i zato sam dala ono saopštenje i zaista mi je krivo zbog toga. Krivo ti što si dala to saopštenje? Pa da, ishitrano sam odreagovala. Dobro, zato što u tom saopštenju ti zaista iznosiš neke stvari koje sam ja već napomenuo, znači o njegovom opredeljenju i o fizičkom maltretiranju. Ja zaista nikada nisam rekala nikome da je on mene tukao. On je mene davio, što je definitivno fizički napad bez pogovora. Tako da, izvinjam se, teško mi je da pričam ovako javno o svemu tome. S obzirom da je on to uradio tri puta, jednostavno, šta da tražim sa takvim čovekom, ako smo u braku tri meseca, to se dešava sada, šta će biti dalje? A ja, kao savremena žena u 21. veku, ne želim da uopšte trpim nasilje. Baš naprotiv, zalažem se da to ne bude tako. Dobro, a nešto je samo, eto, interesuje mene pre svega, jer ja sam video, znači, dva dana prema što se to pojavilo, vi ste pojavili, ja mislim, jednoj emisiji, mislim da je Narod pita, gdje ste se vas dvoje zajedno bili i sve je bilo okej, delovalo je potpuno idilično, i da onda dva dana kasnije izađe takvo saopštenje koje je vrlo žestoke. Ovo ti kažeš da se sad kažeš da to je malo ishitreno, ali ne samo interesuješ jedna stvar vezana za to, što ti kažeš, fizičko maltretiranje. Da li je, ako se to desilo i mnogo ranije, zašto tad nisi reagovala? Zato što sam se nekako davala nadu tom braku, zato što smo na početku verovali u našu ljubav i mislila sam da će se to zadržati na tome, a išlo je sve gore i gore. Mislila sam da će se to prvo desiti jednom, pa se desilo drugi put, treći, tako da posle tog trećeg davljenja, kao što sam rekla, znači nikada nisam rekla da me je tukao, jednostavno više nisam želela da to trpim u sebi i zato sam to rekla. Nažalost, nemam nikakve dokaze, crvenilo je bilo, ne znam, nekih sat vremena, ne mogu to nikako da dokažem sve moje reči protiv njegove, ali jednostavno ja neću biti ta koja će to trpeti, ma koliko ga volila. Dobro, onda kapiram da su se desile udaljavanje neka druge vrste i onda je sve to kulminirao. Pa mi zaista intimni nismo dva i po meseca. U svakom smislu te reči. Aha,
Dobro. Tako da smo se mi dovoljno već udaljili, ali sam ja, eto, pružila to vreme da on dokaže da nije zašto se ispostavilo da jeste. Dobro. Kada se, da li si ti imala još nekih drugih nezadovoljstva? Pošto sad tu kreću razne priče. Da li si ti, da li ti dozvoljava onda radiš, da li si imala svoj posao, nisi, financije. Čak i sad si pričao da si, kad je cijela priča krenula, da si ti njega tražila novac da ne bi mnoge stvari u javnost i saopštavala i sl. Daj mi odgovori na tih par pitanja, molim ti. Da. Mislim, kako je ti bila prvo ovo? Da li si ti radila dok si bila s njim? Ja sam zaista osoba koja radi od svoje 18. godine, zapravo od kako sam završila srednju školu. Tako da čim smo mi izašli sa imanja, kad se desila veritba, kad sam se ja preselila u Podgoricu, ja sam insistirala da radim, ali on to meni nikada nije dozvoljavao. Tako da sam ja sve svoje poslovne ponude odbijala zbog njega. On u nadi da će možda kad se preselimo u Beograd biti nekako drugačije. Šta si mi još pitao? Dobro, to je to. Mimo tog posla, financije se naravno sad spominju i priča. I čak je bila priča kada je krenuo frka, da si ti tražila od njega pare da ćutiš o svemu. Da, videla sam optužbe da sam ja živjela 3 meseca bogato. Ja bih zaista voljela da je to tako. Međutim, ja bih zaista i kuvala, pošto se tu i to isto navodi, kada bih imala materijala. Znači, ja sam uvek kuvala kada sam imala od čega da skuvam nešto, a makom nije bilo ničega, nego smo imale 3 obroka koji su bili sendviči. Tako da, eto, to bih bio moj odgovor. Dobro, sad kad bi mogla da vratiš vreme, znači mi se svedoci te ljubavi koja se desila na farmi. Mislim, ljubav u nekom realitiju ili bilo gde u nekom zatvornom prostoru svakako nije real, iako to jeste realiti, ali nekako kad izađeš u normalan život, normalan svet, kako sad gledaš na sve to? Mislim da šta god da se desilo posle izlaska, ti si bila ludo zaljubljena. Pa to je definitivno tako. Mislim, ja sam bila jedna od onih žena koje su unazad 4 godine pričale da neće nikada se udaju. Tako da sam mislila da je on taj jedini muškarac koji je promenio mišljenje. On je bio takav kako sam ja zamišljala da će biti taj moj idealan muškarac, to jest moj muž, na imanju, ali čim smo izašli sa imanja, ispostavilo se da to nije tako. Dobro, šta ćeš, koji su tvoji dalji potezi? Evo, povodom toga, povodom tvoje karijere i uopšte, šta je ono što sad želiš da se desi? Pa ono što želim da se desi, da ono svako krene svojim putem. Ja već ovih dana imam neke ponude za posao, tako da ću nastaviti svoj život najnormalnije. Žao mi je što sve ovo ovako ispalo, ali u krajnjoj liniji bolje sada na početku nego da smo nešto zajedničko sagradili, da smo u krajnjoj liniji dobili neko dete. Tako da mogu samo možda da zahvalim Bogu što je sve ovo tako brzo desilo, kao što se je brzo desilo i ta veritba i ta svadba. Sve je zapravo bilo ishitreno. Kao neki fleš. Kao neki fleš. To se desilo. Dobro, pošto tako ljubav desi javno, verovatno ni razlaz ne može da bude. Možda najbolje ste sami vas dvoje sve to rešili. Pa zaista, ja sam to rekla i malo pre sebi, bilo u redu da on nije pogazio svoju datu reč. Ja u tom svom rasulu zaista nisam razmišljala o posljedicama koje mogu. Da, to reč on pogazio tako što je on dao izjavu za nekog drugog? Da, izašao je taj tekst u Staru gde sam ja izgubila drugo dete, što nije bilo uopšte moguće u teoriji, a kamoli u praksi. I jednostavno, posle svega toga morat ću definitivno da se testiram na HIV. Žestoko, Boga, žestoko. Pa ti je radio nešto? Pa dobro, pre 2,5 meseca. Bojana i Vladice, zamolit ću vas da podelimo mojim gostima poklone lagano. Pre nego što čujemo ovaj, siguran sam, budući hit. Jovana, hvala ti što si... Evo ti, da,
Izvoli, imat ćemo sad puno. Evo, što si napisao, dođeš kod mene u emisiju, evo, pokloni, evo. Evo, e, ovo, Jovana, ovo će ti pomoći u ovom narednom periodu, stobi vina. A ti, Vladice, što sam udario, kupit ću kostobrane, tebi ću posle. Da. Herba Fast koncept, imamo svega. Čekaj, to ono što ja ti pričam u Twitteru, ono, podobijali smo... Tako je, kod mene, daj, molim te. Ovdje se dođe, pazi, Lea Kiše, mala beba za mene, mi smo preuzeli primat, što se svega tiče, vina su stvarno fantastično, što bi... E, naravno, i elektronske cigare, Mili, tebi bi stvarno preporučio da... Da. Da sam dobio cigare. Da batališ prave cigare, jer... Dve imam, ja mislim. Ale ne, ako ti ne pušiš... Ali ne pušim prave. Da. 17 godina. Aco, evo, ovo je to. Hvala. Evo ga, Om Kafa, izgovor za razgovor, ludilo. Vidite šta ovdje... Znači, kreziš kod mene, pojedeš, popiješ, imaš kapu posle i to je to, čak imaš... Evo, izvoli. Ovo je Herba Fast koncept. Sve je tu, znači, kompletno imamo sve. To je to, mislim da je dovoljno. Ej, mogu šolje da im poklonim, evo, ekstra pokloni za vas, da se sećate ovog gostovanja. Znači, bar kad budeš, evo, neku kafu pio, da, sad ću, jel imamo, daćemo ako sad nemamo, za svakog ovdje imamo u kutijama. Hvala vam svima na izdvojenom vremenu, sad ćemo čuti veliki hit, Aco. Hvala ti stvarno što si izdvojio vreme. Sjetili smo se nekih momenta i ukazali smo neke stvari koje radiš i evo na lepe stvari koje će se dešavati. Puno ti sreće, stvarno želim sa ovim serijalom. Hvala ti, lepo, jer mi smo se upoznali pre 10 godina punih još u jutarnjem programu. Eto, vidite, traje to dobro. Jovana, želim ti sreću. Ja sam siguran da ćemo se mi još viđati. Ja sam želao da sada, shodno od čitoj situaciji, čujemo iz tvojih usta šta se izdešavalo, a želim ti svakog da sljedeći period bude što je moguće manje turbulentan. Hvala puno na pozivu i što si uopšte mene pozvao kao gosta. Pa dobro, zato što smo mi, ja sam eto kroz posao koji radim na farmi, sam bio svedok te priče, znamo se i pre toga i eto, meni je žao kad se mladi posvađaju, pa eto, hoću da čujem šta se stvarno dešavalo i zato kažem, opet želim da što manje bolno bude sve. Hvala puno. Ali ako ja uzim obzir sve što si rekla, dolazimo od toga da viđenje stvari vezano za njega, da nije on homoseksualac, nego da je biseksualac. Jer, mislim, fakat ste i vi imali neke odnose. Pa jesmo, ali vrlo retko. Pa dobro, ali za nekog koji ste kaže da je homoseksualac, taj sam ima sa muškarcima. Pa znate kako, mislim da bi ti trebalo da se vrlo dobro setiš toga, s obzirom da je Stanija Dobrović na imanju pokrenula tu priču prva. Onda su se neki od farmera složili, ako ne i svi, sve mene naravno, u tom momentu, da je on homoseksualac, što je i cijela nacija mogla da vidi. Tako da, eto, ja bih možda iskoristila ovu priliku da se Stani javno izvinim. Izvini, Stanija, što sam, eto, što ti nisam verovala i što sam branila Danijela. Jednostavno sam samo bila slepo zaljubljena i naivna. Ja ću da te pitam, pošto si rekla da nemaš nikakve konkretne dokaze za sve što si rekla. Druge devojke koje si pominjala, koje su također na neki način javne ličnosti, da li si s njima slučajno stupila u kontakt i da li su ti one pružile neku podršku? Nažalost, bila sam nekoliko dana isključena, tako da sam imala dosta propuštenih poziva. Zaista nisam sad u nekom psihičkom i fizičkom poziva. U psihičkom i fizičkom sam rastrojstvo da bi uopšte sad zvala sve te nepoznate brojeve jer sam se bojala da ko zna i ko je, jer me sada zapravo i svi zovu, i prijatelji i neprijatelji, tako da ja ne znam da li je neka od njih možda nazvala da meni pruži tu podršku ili mi da neki dokaz ili ne znam tog tipa, ali u svakom slučaju ja sam to što sam čula, znači svako mi je rekao da je isti problem bio i kod Lejle i kod Slavića Čuktera, tačnije da su one našle kod njega u telefonu ljubavne poruke od muškaraca i da je to zapravo razlog što su one raskinule sa njim. I kaže mi još jednu stvar, ono što se dosta piše po portalima, neke tvoje izjave se ponavljaju konstantno, to je kakav je tvoj život bio posle farme, pošto smo na farmi sve videli. Da, da. Kako je to izgledalo s njim, posle farme, kad ste živjeli zajedno? Pošto si pričala, si imala razne probleme i sa njegovim roditeljima, to je s majkom, ako se ne varam. Pa da, njegova majka zapravo me nikada nije ni volela. Mislim, trudila se da to vešto
prekriva, ali samo ću reći u jednoj rečenici, pa vi zaključite da li je to tako ili nije. Ako osoba koja je buduća supruga, znači u tom momentu sam bila verenica, drži sliku svoje bivše devojke, to jest od sina bivše devojke, u istoj kući u kojoj sam ja se upravo uselila, vam je dovoljan razlog da ne mislite da ona mene uopšte volila. Tetka, je li istina ste jeli to samo sendviče, tri put dnevno i to? Da, da, da. A ću ti skuvam jedno jomisovu sopicu? Pa može. To bi meko čino. Malo da proradiš. Može, da. A ti popila tu on kafu? A ti popila on kafu? Nisam, evo. Okreniš onju posrako, popiš da malo to. Ajde, kakvi su problemi današnje omole? Nekad to nije bilo tako. Ma kao? Ovo je prosto nevjerovatno. Nešto vidiš i što interesuje. Ipak si ti žensko, ono. Ipak i ti u nekim trenucima na toj farmi kad ste bili jedan na jedan i to, tu se valjda osjeti ta snaga, ta muškost. Pa, pred kamerama ta snaga i muškost nije nikako mogla da se dokaže zato što smo... A posle farme, na farmi smo videli, a postala snaga i muškost posle toga? Ja sam vidio, na farmi je bilo akcije. Dobro, jeste, ja. Kaže da je bilo za kamera, da vidimo što je bilo posle toga. Je li bilo snage i muškosti posle farme? Jeste, svega jedan minut. Jedan minut? Pa i to je nešto. Pa izvini, molim te, imaju isto vremena oboje. I to je nešto. Ja mi imam to ti je 60 sekundi. 60 sekundi i isto ima i 60 je meni, 60 je tebi. Tako je. Da. Tako je. Šta sve nećemo da čujemo? Aj, joj Bože. Ti si beše iz Niša, ali tako? Da. Pa kako Niš komentariše sve to? Kako ti se čini? Pa iskreno, dosta njih su mi sugerisali još pre te svadbe da stanem, da razmislim, da pustim vreme, da pokaže da li je ta prava ljubav ili nije, da nisam pogrešila pri odabiru, ali ja sam jednostavno stvarno bila toliko i zaslepljena njime i time jer me je kupio za ceo život kako ponašanjem najmanju i mislila sam da je zapravo to taj čovek idealan koji će mi biti muž. Kako on reaguje, na primjer, kad si ti... Oskudno obučena, da. A kad namerno, da, nešto ispustiš pa se sagneš. Svašta, kako može da reaguje? Ne, moram da vidim da ja to ispitam, jel to, mislim... I sram te bilo. Reakcija je bila... Toliko. Misliš, na kompjuteru ili negde nešto? On je izgleda mnogo na društvenim mrežama kao ja, ali ja ga tu razumem. To nije znak ni za šta tog tipa, tako da ovaj... Kod tebe ćemo isto to tek da vidimo, pošto ovdje muškarac nije ušao da ti kaže, znači... Ja se izvinjavam, čekajte sekund, to što je čovjek bio konstantno na društvenim mrežama i to sam pročitala, to, molim te, nije znak za ništa tog tipa, tako da isključi to. To znači da svi mi koji... Ne, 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 ali ako on celog dana završava svoje obaveze... Ali ovdje ne ispušta telefon. Pa ne ispuštam ga ni ja, ali kad želim intimu sa svojim suprugom pogotovo, ja ću zanemariti sve i imati taj seks. Da li traje minut, pola sata, nije bitno, posvetit ću se barem zbog bračnih obaveza, ako ništa više. A i u ostalom imamo 25 godina oboje, kad ćemo to raditi, ako ne sada. I pogotovo na početku braka. To ne može po meni biti kriza. Ja se sve slažem, nego samo da se ne hvatamo za sve telefone, kompjutere, onda nam svima nešto definitivno opali. Nećemo za to da se hvatamo. Šta ti kažeš? Pa ništa, ja bi ovo još malo ispitivao, ali ostavit ćemo to za naredne pute. Pa ne to, nego čisto kažem, jer to ljudi sami među sobom najbolje osjeći. To sam pitao kako reaguje kad se obuče u... Ste si igrali medicinske sestre, otkud znam, nemam pojma nekih momenta, ako na to nema... A da, vatrogasaca ima, svašte. Pa otkud znam kakve su reakcije. Dobro, samo pitaj mi jednu stvar, evo, za kraj. Zašto misliš da ove devojke koje si ti nabrojala, Lejla i Slavica, nisu ništa javno pričale o tamo? Pa zato što mislim da je uopšte gnusno pričati o svemu tome, teško je curi prelomiti, da to prvo kaže njemu, jer vreme pokazuje da je to tako. Onda, to što sam ja čula, mislim, sad pričam u svoje ime. Ne znam zašto one to nisu htjeli da kažu javnost, ali pretpostavljam da baš iz istog razloga da ih ne bi novinari rešetali, da ne bi gostovale po emisijama, oni su jednostavno njega ostavile i nastavile svojim životima kao da ga nikad nisu ni imale. Dobre, evo za kraj da vidim, evo ako se pomeriš sad sa Stanijom, je postoji šansa da se i vi pomirite u smislu da smirite strast i da možda to ipak lagano rešite sa Danielom? Ne, on je za mene već umro emotivno. Naravno, javit ću mu se što je do mene kao čovek. Šta se želi da zamislim? U svakom slučaju se najbolje mu želim
ne želim ništa loše, puno sreće, zdravlja i uspeha u životu, ali bez mene. Ptica, vest. Ptica. Ništa, porodični sastanak u predsjedniku. Eto ti. Gledanje ove emisije omogućila vam je Inhalika, da od poroka ostane samo navika.